Gospodine predsjedniče, brojne su aktivnosti ovdje u gradu i u svakom slučaju da ste vi u situaciji da sa svojim timom rešavate mnogo toga. Međutim, ovih dana je strahovit pritisak ljudi koji nas zovu, evo ga danas je koji jun, od nedelje će biti visoke temperature, a mi smo pre neki dan na njihov zahtev bili na gradskom kupalištu i videli ono što smo videli, zaraslo je u korov. Ja ću vratiti problem na početak. Sve je nekako zavisilo u proteklom periodu od nečijeg raspoloženja. Da li hidroelektrana Pirot i lokalna samouprava imaju neki papir na osnovu čega jedna ili druga strana mogu da se pozovu? Pa vidite, mi imamo kratkoročne ugovore koji važe tih par meseci kada se organizuje kupalište u letnjoj sezoni i kada potpisujemo ugovor o preuzimanju brige i o tome da se mi brinemo o kupalištu tih par meseci kao grad, a to posle prenesemo na sportski centar i to je tako funkcionisalo u proteklih nekoliko godina. Ja zaista nemam nameru niti da se konfrontiram sa ljudima iz hidrocentrale, niti da slučaj politizujem, iako bi to mogao hladne glave i mirne glave da uradim. Mislim da je Pirot zaista iznad svih nas i da mnogi ljudi i koji imaju para da odu na more i oni koji nemaju su jednostavno navikli da tokom leta koriste gradsko kupalište. Gradsko kupalište je u neku ruku i u letnjoj turističkoj ponudi grada i mnogi ljudi koji dolaze sa strane se vrlo lepo izražavaju o tom gradskom kupalištu. Sportski centar je uložio mnogo napora za uređenje kupališta, mnogo napora ulaže tokom kupališne sezone da taj objekat bude bezbedan. Kao što i vi znate, tamo i rade i spasioci i lekarske službe, tamo postoje objekti koji se koriste za ugostiteljski posao. Dakle, dosta to dobro izgleda, bilo bi još mnogo bolje da je u našem vlasništvu. Mi smo u jednom periodu i tražili da postanemo vlasnici, da razmenimo zemljište, s obzirom da hidrocentrala ima imovinske probleme na jezeru i na brani i na lokaciji gde žele da naprave malo hidrocentralu, da je to vlasništvo opštine Pirot. Mi želimo da razmenimo to. I ponovo kažem, niti hoću da to politizujem, niti da se konfrontiram. Mislim da treba da naprave napor da organizuju kupališnu sezonu, bilo oni sami, bilo to da daju nekom drugom, a mi smo spremni da to organizujemo. Dobro, nije li bilo hrabro sa strane lokalne samouprave, dobro, vi ste hteli da stvorite uslove za Piroćance, da na osnovu tog kratkoročnog ugovora vi uložite toliko para? Mi smo ulagali da bi kupanje bilo bezbedno. Tako je. Dakle, smanjivali smo dubinu, nasipali smo određeni materijal, pre svega kamen i krupan i rizlu, da bi smanjili dubinu u onim zonama za neplivače i za decu, da bi voda bila transparentnija, da bude providna i naravno da organizujemo tamo da ljudi imaju i da se nečim rasklade, osveže. Dakle, nije to ništa preterano bilo. Kupili smo i nekoliko tobogana za decu, sve to može da se demontira, ali mislim da to ne treba da se radi, nego treba da bude u funkciji. Dobro, ko sad ćuti? Hidroelektrana Pirot ili naša strana, da tako kažem, Pirotska? Zbog čega se taj kratkoročni ugovor ne radi? Kupalište je zaraslo u korov. Kupalište je zaraslo u korov, to je imovina hidrocentrale i oni o njoj treba da se brinu van kupališne sezone, treba i sada se brinu o njoj. Kada smo mi to preuzimali da to bude naša obaveza, mi smo to održavali. Imamo jedno blago ćutanje sa njihove strane, mi ćemo se ovih dana njima i pismeno obratiti da vidimo i da pitamo šta je sa kupalištem ove godine i da li će oni organizovati rad. Postoji još jedan problem koji izaziva građansko nezadovoljstvo i nemojte da vas iznenadi ukoliko ljudi podignu glas, a to je režim ispuštanja vode. To su neki trenuci tokom dana kada su ljudi na nišavi, a oni puštaju vodu, dalje biljni životinski svet se ugrožava i kažu da hidroelektrana ne poštuje zakonske propise.
Taj problem imamo dosta dugo, vi znate da sam ja upozoravao i apelovao na hidrocentralu da poštuje režim rada, da dok radi hidrocentrala treba da se ono veliko jezero, onaj prvi kompenzacioni bazen koristi za ovo ispuštanje vode, a da se ne koristi Nišava kao odvodni kanal, zbog toga što se javljaju velike oscilacije u nivou vode, u količini vode i u temperaturi. Nije ugrađen nikakav alarmni, odnosno obaveštajni sistem kada krene ispuštanje, da ljudi koji su na Nišavi to znaju. I to je naročito problematično tokom leta, kada mi Piroćanci koristimo Nišavu za rasklađivanje. Zaista ne možemo puno toga da uradimo, nije u našoj nadležnosti ni vodotok Nišave, ni režim rada, možemo samo da apelujemo i da pozivamo ljude nadležne da se prizovu pameti. Dobro, ali Nišava je naša pirotska. E sad ću vas pitati upravo zbog toga i upravo zbog Piroćanaca. Hoćete li vi pružiti prvi korak u nastojanjima da se uspostavi saradnja i da gradsko kupalište ponovo može da se koristi? Rekao sam vam to pre nekoliko minuta, ovih dana, ako ne i tokom današnjeg dana, ćemo ih pismeno upitati šta nameravaju da rade u toku letnjih mjeseci sa kupalištom i da ponudimo još jednom našu dobru volju da mi to organizujemo.